Antonije, molim te za odgovor na ovo pitanje. To što sam ja Srbin, ili što si ti Srbin, jeste rezultat istorijske slučajnosti. To nije nešto što je moja zasluga. Zašto bih se ponosio, insistirao na nečemu što nije moja zasluga, što nisam ja postigao, nego je rezultat slučajnosti? Pa to je gen. To se nazove genetika. Zamisli da si, ne daj Bože, nekim slučajem Slovenac. To bi bilo jako tako dosadno. Tako malo, a već Slovenac. Sećaš se u naše vreme. To je ono što ti pripada, to ti je koren. Iz tog korena, iz toga da znaš ko si i šta si, izlazi i dar za pisanje, i dar za rad, i dar za sklonosti, za pevanje, iz ovoga. Sve nagomilano iskustvo. Prošlost, naša baština, pa to se zove baština. I kaže, kad nekog otac ljut na decom, kaže, razbaštinit ću vas. Ili kad nekom kaže, baštinite plodove naše. Dragobre, ja sam svestan svog porekla. Ja čak znam imena svih svojih predaka do 1776. godine. Eto, a taj je Jefferson donao ustav i Amerika je proglašena, je li tako? 1776, tako se ne vrlo. Znači, dalje od toga nisam mogao ići jer je to bilo nemoguće. Zahvaljujući tebi i još nekim divnim ljudima iz Etnografskog muzeja i Etnografskog instituta SANU, upoznat sam čak i sa običajima svog naroda, sa onime što se dešavalo nekad i što je lagano skoro izumrlo. Ali ja prosto jesam Srbin, svestan sam toga, ali ja ne osjećam nikakvu posebnu potrebu da zbog toga niti se busam u grudi, niti se nešto pretvarano ponosim, zato što mislim da bi se isto ovako osjećao i bio jednako zainteresovan da sam rođen u Bosni, da sam musliman, da sam u Hrvatskoj, da sam Hrvat, mada ti kažeš da nema Hrvata. Pa i muslimanima, nemoj mi, molim te, govoriti o Bošnjaci i muslimanima, kad se zna kad su primili muslimansku veru. Imamo Esada Ćimića. U Rijeci čovjek se izjasnio kao musliman, odnosno kao Hrvat. Znači, to je musliman koji je primio islam tradicionalno kao Hrvat. Znači, ne možemo reći da su samo Srbi. Možda su... Znam, nego nemojte mešati te stvari. Nemoj da mešamo babe i žabe. Jedno je nacija, jedno je narod, jedna pripadna, druga je vera. Vera možda se promeni. Ne osuđujem ja nikoga što promeni veru. On ima svoje pravo, ali onda on više nije to što jeste. On je konvertit. I sad možda je njemu lepše, pa to se dešava svaki dan u svetu, ljudi menjaju vere. A postoje od muslimana rimokatolika, od rimokatolika protestanta, od protestanta prelazi u judaizam, od ovamo u pravoslavlje ide. Sve, to je stvar izbora pojedinca, ja o tome ne govorim. Ali ti govorim jednu stvar, evo, gde si u zabludi? U zabludi si. Što bi ti hteo sad da kažeš, čini me uspeh. Da li sam, na primjer, ja uspešan, da li sam zdrav, da li da pišem, to je, a nije važno da li je Srbin, to je tačno. Ne, ja nisam pomenuo reč uspeh, samo sam rekao, zašto bih se ponosio nečim za što nisam zaslužen? Do. A zašto se ne bih ponosio sa tim? Mogu da budem ponosan na kćerke, recimo. Do, bom. Mogu da budem ponosan na brak, ali zašto bih bio ponosan na ono što stvarno nisam ničim izborio, u čemu nema moje zasluge? To što sam Srbin nije moja zasluga. Da li ti misliš da... Zato što si ponosan na nešto što nisi zaslužio, nemaš pravo da budeš ponosan na ono što si stvorio. U redu, razumem. Dobar argument. Pa nije, pa to je ključ. Zašto? Ovo je, a ono šta, da li sam sad ja pametan, da li sam siromašan, da li sam bogat, da li sam glup, da li sam... To je sad moja zasluga, ali ja imam dobru podlogu. Pa molim vas, pa kad se bira devojke, jer se raspituje kakva je majka, ima li nekog ujaka, ima li nekog strica, kakva je ta familija, dakle će. To svi čutimo, ali svi smo to radili. I kaže, dobro je, udala se u dobru familiju. To znači u dobru familiju. Znači, ispitujemo, važni su nam koreni, važni smo gde pripadamo, važni smo od koga smo. Kaže, Čegović, od kojih je? Kaže, od dobre je on sorte.